Nisam ja mogu sam da iznesem ovu ligu, ovaj uspeh je, treba se zahvalim i svim saigračima i klubu što su nas podstakli, što su dobri treneri radili sa nama i spremili nas. I mislim da je to više njihova zasluga za ovaj uspeh, za ovu jedinstvenu ligu Srbije što smo prošli na ovom turniru u Kragovicu. Konkurencija dalje je veoma jaka. Pa konkurencija naravno da je veoma jaka. Ova juniorska liga postoji već 5 godina i tu su Zvezda, Partizan koji već svih 5 godina igra. Naravno tu je i prvo kolo koje očekujemo na Čačak. Oni su isto jedna od jačih ekipa. Kao što su rekli, nemamo nikakav imperativ. Pobede igramo, borimo se, pa šta bude biće.